нешто манастир, партизан или нешто некој тоа што живее. Само да стигнеме. Не стаја упоре тенка. Добио хите. И медио мајко, и он и evo ga Dače Gašić. Ovaj levi štoper, to ti je Dače Gašić. Neka se Young Boys ponovo oblaži. Smo mi Young Boys sada, šta evo? Bojim te to. Ne znam, znam da ti je 20 levi štoper Dača Gašić i petica Lisko ovaj bolji. I 11-ica Tasa, nema ja. Jedanestica Tasa. Kako broj je 11-ica? Meni no liče piše 11. Ha? Evo ti ga desetko, što ne, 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 11-ica je Tasa, to sam rekao. Desetku ne znaš, brate. Ajde sad! Dobro život. Guri mu, guri mu bre! Pa gurni mu! Vadi je. Vadi je! Dane Tasi na nogu, lep ti se ne. Faul bre, kontakt imaš, e! Gazi mali! Imaš drugu, drugu! Sam sebe zajebo život. Ovo ne valja. Gol, gol, 3 plus prvo, gol, gol, 3 plus drugo. Ja nisam zabavio.
Sad ovo sudiš, malo pre ono ne sudiš, da? A ono je bilo važnije, ono bilo, ono otvorilo posle kontru odmah. Iz onoga zašla kontru odmah. To ti ko na derbiju nekad, dvojica bio mrđu na centru, Mažić, Peder, pušta kontakt igru i iz kontra daju gol, majmune. I kaže, volim Mažić, ću ga volim malo sutra. Jeli bre, ovi imaju dresu i ono ko zvezda, crveno bili, mi ko Young Boys, žuto crni. A dobro. Nemriš trafte. Vadi je! Vadi je! Bez faula! Majmune, majmune! Bio. Vulić bre. Pa šut to Slobodnjakiću. A lepo šutno. Druga stvar, treba Pavko da mu pusti onu prvu bližu da šuta on. Ono za njega pozicija dušu dao. Za koga? Za Vulića malo. Kad Pavko šuta. Svi brate, svi oduševljeni. Mali najbolji bre, najbolji. Omilija skodira menadžer. On je onaj kad zna. Ima dijagonalne lopte, ima pas po zemlji, ima prekid igre, mali sve bre, ima kompletan igrač. Druga stvar što se meni sviđa, mnogo staložen, smiren, ladan kao šprica, što se kaže. Tu je. Garantno.